šejtanski posao. Da je to šejtanski posao, mogli smo čuti iz umnih i tačnih reči moje ugledne prethodnice, a da je čin isleđivanja, možemo ga razumeti, ako se sećamo uvoda u pomenuti Mešin roman, kao čin samoisleđivanja, preispitivanja i opisivanja vlastitom iskustva i saznanja, egzistencijalnog, stvaralačkog, psihoemotivnog. Drugi aspekt kog treba istaći i to bi bila moja poslednja reč pre nego što pročitam ono što je kratko sažeto i nerazumljivo za potrebe ove prilike napisano, bio bi da je Vladimir Pištalo od onih pisaca na koje pomišljamo tek kada u Srbiju doćemo.